Šta je ključni faktor tolike razjedinjenosti demokratski orijentisanih kandidata opoziciji? Ja verujem da je ključni faktor u stvari to što svako od njih misli da je najbolji kandidat. Čanak jeste fenomen na političkoj sceni u toliko što od bazičnih opredeljenja nije odustaje. Dakle, on je uvek vodio jednu regionalnu političku stranku, dakle stranku koja je imala fokus na statusu Vojvodine i nikada nije odstupao od toga. Čuo sam jedan predsjednički kandidat, već počeo, izborna krađa je u toku. Pa čekaj, ako je u toku, ajde... A izbori nisu još nije. Izbori se nisu odigrali, ali čekaj, ako je u toku, pokaži gde, pa da vidimo šta radi. Gospodin Jeremić, sam našao niz tačaka na kojima se ne slažemo, ali se sa njim moglo razgovarati. Gospodin Janković je odbio čak i da razgovara. Jer je vrlo lepo govoriti o autoputevima koji se zidaju i koji se prave, ali imam jedno pitanje. Koliko kilometara tih autoputeva će biti u Vojvodini? I ako hoćete, gospodine Čanak, nisam siguran da mi ljudi u centralnoj Srbiji to ne bi zamerili, jer smo mi subvencionisali dolazak najvećeg broja investitora upravo na teritoriju autonomne pokrajine Vojvodine. Ako Aleksandar Vučić nastupi, pazite, on ima takvu trenutnu, takav zamah, da uprkos intenzitetu kojim ga napada jedan dobar deo opozicije, ja moram reći da bi on bio vrlo neprijatan kandidat vladajuće stranke. I kada se danas setim koga smo sve ispratili u političku tenziju ili politički zaborav, dug je spisak. Ali mi smo još uvek tu. I bit ćemo. Dobro večer. Pratite Panoramu. Sa nama večeras u emisiji kao kandidat za predsjednika Nenad Čanak, kandidat za predsjednika Lige socijaldemokrata Vojvodine. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer. Bolje vas našao. Šta je bio razlog da se uopšte kandidujete za izbore? Evo, videli smo ovaj uvodni deo. Kako vam sad sve ovo izgleda? Ovo su negde vaše ključne izjave, ali evo, tokom ove emisije u naredni sat vremena zaista ćemo se truditi da prođemo mnogo toga. I neke stvari su negde u javnosti, mogu da kažemo, osuđene, kao što je priznavanje Kosova i svega ostalo. Ali pričat ćemo o tome u toku emisije. Jednostavno, da negde podsjetimo zašto i prosto, ako je opozicija pre izbora tražila jednog zajedničkog kandidata, vi ste odlučili samostalno da se kandidujete. Nije opozicija tražila zajedničkog kandidata, opozicija je insistirala na zajedničkom kandidatu. A onda su se kandidati grupa građana, gospodin Janković na prvom mestu, pa posljednje je gospodin Jeremić, sami kandidovali. Onda smo pokušali da razgovaramo sa njima, jer ja pod opozicijom ipak smatram stranke, jer stranke su institucije preko kojih i funkcioniše više stranače. Pokušali smo da napravimo nekakav dogovor, nije moglo. Ja sam lično ponudio svoje dobre usluge gospodinu Jankoviću i gospodinu Jeremiću da se sretnu i da se dogovore da li mogu da vide ko ima veće šanse pa da ga ovaj drugi podrži da bismo napravili frontovsku borbu neku na tom. Sa Jeremićem ste razgovarali, s Jankovićem? Jankovića sam neformalno sreo bio, ali formalnog razgovora nije bilo. Jednostavno, on je smatrao nema potrebe za tim. I došli smo u poziciju da sam na kraju, posle svih pokušaja, nemojte zaboraviti, ja sam se praktično poslednji kandidovao. Ja sam bio deseti koji je predao listu, a posle mene je samo još ovaj mladi komičar iz Mladenovca. Beli Preletačić. Tako je. Rekli ste, sa Jeremićem ste razgovarali, kako su tekli ti razgovori, kakvi su... Pa mi smo lepo govorili, jasno je da je on čovek koji se zalaže za niz opštih mesta, ali nećete naći nikoga ko se ne zalaže za ljudska prava, pravnu državu i slične stvari. Međutim, mi smo naišli na ozbiljne nesporazume, zato što ja lično mislim da je gospodin Jeremić u jednoj velikoj meri nacionalno izuzetno obojen i da on kroz tu nacionalnu obojenost, kroz njegov vrlo tvrd stav prema Kosovu, potpuno različit stav u Republici Srpskoj od nas i tako dalje, jednostavno je na političkom spektru desno od Lige socijaldemokrata Vojvodine i mene lično i ja nisam tu video prostor za
u ovom trenutku saradnju. Ko je onda uopšte i ko ima pravo na, da kažemo, na tapiju da je predsjednički kandidat opozicije uopšte, kada sagledate sada celu situaciju? Ovo je sad potpuno drugo pitanje, pazite. Zato što šta podrazumete pod opoziciju? Nemojte zaboraviti da sa jedne strane, ako pričamo o opozicionom delovanju, to je bilo moguće i dalje je moguće samo preko stranaka. To drugačije... A imate udruženje građana? Da, ali to je dosta skromno. Mislim, tu neke velike, velikog uspeha vidjet ćete, neće biti, zbog toga što, tu ne mislim da gospodine Janković je njegovu kandidaturu ili gospodine Jeremić je njegovu kandidaturu, nego činjenicu da će oni morati da naprave stranke posle ovih izbora i ti se obrisi se tih stranaka već vide jednostavno. Naravno, kad naprave stranke će se suočiti sa svim problemima sa kojima se svaka stranka sreće. Jer jednostavno... Koji su to najčešće problemi? To kako i na koji način raspodeliti neke funkcije ili bilo šta? Šta je to što njih potpuno u ovom trenutku potpuno, mogu da kažem, da oni ne žele sve prekriveno u smislu neke podrške ko stoji iza njih od drugih nekih stranaka? I zaista su želeli da se nekako izdvoje na ovim izborima tako što ih kandiduje grupa građana. Što je možda i specifična situacija, jer ne znam, po vašem političkom iskustvu do sada, mislim da je ovo prvi slučaj da imamo izbore sa grupom građana koje kandiduje predsjednički kandidat. Koliko ja znam, da. Ali ne treba zaboraviti bitnu stvar. To je posledica dugogodišnje kampanje protiv stranaka kao takve. Jer ispalo je da su stranke najveća prepreka, ne znam, demokratije u društvu i da su svi političari isti i da se svi bore za vlast zato da bi preko vlasti ostvarivali lične ambicije, krali narod, lagali i tako dalje, tako dalje. Znate kako, reći da su svi političari pokvarenjaci i lopovi ili šta tako, je isto kao optužiti sve žene da su, recimo... Da stavimo tri tačke, možemo da zamislimo šta ste hteli da kažete. Mada se sve do jedne rađaju sa potrebnom opremom za taj posao. Sve u svemu, hoću da kažem, u pitanju je je li jeste ili nije, a ne da li može ili ne može. Isto to je i kod političara, znate. Ja nisam ušao u politiku zato što je meni pre 27 godina to bilo potrebno. Ja sam bio uspešan marketinški stručnjak, kompjuterski ekspert, radio u dobroj firmi, dobro zarađivao i privatno. Mislim, ja nisam imao nikakvog razloga da ulazim u to. Ali kada čovek se suoči sa onim čim smo se mi tada suočavali, a to je porast nacionalističkog ludila, šovinizam, ratovi i sve ono što je doneo nacionalsocialistički režim Slobodana Miloševića, da ne spominjem medijske neslobode i slične stvari, da ne spominjem to da je 9. mart čuvene demonstracije 1991. godine su napravljene između ostalog zbog ove vaše kuće, Studija B, da bi se sprečilo da on prestane da bude svetionik slobode u Beogradu i tako dalje. Kao nezavisan, da. Znači, to su stranke radile, a ljudi, i one su samo artikulisale volju građana. I to jeste poenta stranaka sa jedne strane. Sa druge strane, stranke kao organizacije treba i da daju predloge. Šta raditi i da obrazlože te predloge. Znate, ako se ja bavim politikom, učitivo je pretpostaviti da sam bolje obavešten od nekoga ko se time ne bavi. Ili ako se neko bavi medicinom, učitivo je pretpostaviti da on bolje zna od moje babe Mare kako treba šta lečiti. I koja je koja bolest. E sad, upravo je tu cela poenta. Ta priča da su sve stranke korumpirane, da su svi političari isti, u stvari ide u korist strukturama koje ne idu na izbore. I vi praktično imate, kad je kralj Aleksandar zavodio šestojanuarsku diktaturu, on se obratio, naravno uz puni cinizam takvog gesta, s mome dragom narodu. Odlučio sam da više između mene i mog dragog naroda ne stoji više niko, pa ću ukinuti stranke. Je li to negde sada kada uporedite sa današnjom situacijom 2017. i kad vidite da se nekako Janković i Jeremić i imamo tu još kandidata koji su grupe građana predložile, upravo negde stanovište da oni kao, možemo reći, odbacuju uopšte stranačko delovanje? To je danas tako.
Zato što im ide u korist osjećaj opšti, stvorena atmosfera u javnosti da su stranke jedna gomila korumpiranih ljudi koji su se okupili oko partijske knjižice da bi preko nje došli do posla ili, ne znam, nekakve lične koriste. To jednostavno nije tako, jer kod stranaka vi imate stranke vlasti, kao što je svojevremeno bio SPS, kao što je svojevremeno bio JUL, koji su koristili državne ove državne resurse za svoje stranačke svrhe. Kao što je bio u Kraljevini G17, nemojte zaboraviti. Oni su takođe postojali dok su bili na vlasti. Kako su prestali da budu na vlasti, tog momenta su nestali. Isto vam je to i vrlo slična sudbina očekuje SNS. Oni su sada se već toliko stopili sa vlašću, sa državnom vlašću, da jednostavno na momenta kad državna vlast počne da ih napušta, ali to se uvek desi, kad tad, će se vidjeti da iza toga ne stoji ideja. Nemojte zaboraviti, SNS je fenomen. To je stranka koja je nekoliko godina bila po svim istraživanjima najjača stranka u zemlji, a onda je napravila kongres i usvojila program. Što vam jasno govori da nije okupljena oko programa, nego oko drugih ideja. I upravo je to ono što se desilo, znate. Mi sada imamo ove predsjedničke izbore gde imamo kandidata vlasti, to je Aleksandar Vučić, koji koristi sve resurse koje vlast mu daje na raspolaganje. Upravo zbog toga, kad to se shvati, jasno je da on u velikoj meri ima najveće šanse da pobedi. I po svim istraživanjima, i po logistici, i po svemu tome. Postoji ogroman naboj i nezadovoljstvo među građanima. To je sigurno. Ali između ostalog, upravo tom pričom, da nije strankama verovati i da će sada, ne znam, grupe građana ili pojedinci možda, jel da? Reše, nemojte zaboraviti, stranke imaju strukture, imaju infrastrukturu, imaju u krajnjoj liniji unutrašnja pravila igre. Kod grupa građana toga nema. Grupe građana su ad hoc pokreti. Evo, skupili smo se da nešto uradimo, uradimo i gotovo. A šta ćemo posle toga? A je li jedna od vaših izjava, mi smo sad i videli to naši gledalci, jeste da ovo nisu izbori za predsednika Srbije, nego za vođe opozicije? Tačno. Zbog toga što, kao što vidite, opozicija prošle godine, 2016. jako loše prošla na izborima, ali je problem između ostalog i zbog toga što se sam pojam opozicija jako pomutio. Jer vi sad kad kažete, ko je sada opozicija? Da li je Boško Obradović iz Dveri opozicija? Jeste, opozicija. Jeste. Da li je Vojislav Šešelj opozicija? Delo da su to kandidati opozicije, ali da... E pa sad ne znam, jesu oni kandidati opozicije ili nisu? Da li su, ne znam, Čedomir Jovanović opozicionar? Da li je... otkud znam, bilo koga uzmite. I vidjet ćete da sad se unutar opozicije ljudi mnogo više razlikuju nego što se pojedini opozicijni kandidati razlikuju po svojim stavovima od Aleksandra Vučića. Jer recimo, Vojislav Šešelj sam kaže, moji stavovi su vrlo slični stavovima Aleksandra Vučića. Pa čekaj, ako je sad Šešelj postao euroentuzijasta i ne znam šta, a nije... Aleksandar Vučić ide upravo na jedan neprikriveni euroentuzijazam i okrenutost zapadu i tako dalje, što uzeo rečeno ja podržavam svim srcem, jer to je program za koji se zalažem 27 godina. Znači, nema tu ništa sporno. Glavni je problem, izvinjam se što vam oduzimam vreme, ali u tome što mora da se čovek opredeli u politici šta će da radi. Ako će biti samo antiteza vlasti, tog momenta on prestaje da bude samostalan. Jer onda on svaki put kad vlast kaže belo, on mora reći crno. Svaki put kad vlast kaže dobro je, on mora reći loše je. Svaki put kad... Jer inače gubi svoju suštinu. I zato je napadi ad hominem na čoveka, kao što sada imate, glasajte za mene, to je glas protiv Vučića. Pa čekaj. Referendumski nekako se postavlja, jel, pitanje? Tako je. Onda dobijamo situaciju da vam se jednostavno pobrkaju u glavi koordinate.
da li ćemo mi da pravimo anti-Vučićevsku koaliciju, onda bi u toj anti-Vučićevskoj koaliciji trebalo da budu svi. A ja na istoj strani sa Šešeljem ne mogu da budem nikako. Ne, to nema način. I sad, izvinjam se, i onda dobijate suštinu. Ako je SNS, vođen Aleksandrom Vučićem, na državnom nivou, jer lokalni nivo je drugo i tu, to, o tome treba da kažemo neku reč, na državnom nivou, napravio krupne korake ka evrointegracijama. Zašto se mi zalažemo? Pa ne mogu da napadnem ovo zašto sam se zalagao. Zašto je to uradio neko drugi? Ali s druge strane, ako smo došli do srastanja države i partije, pa dođete u poziciju da recimo, nije to izmislio SNS, ali je sad to već doveo do ozbiljno odmaknute faze. Na šta konkretno mislite? Evo sad ću vam reći. Ako pravi preventivne preglede građana, kao medicinsku uslugu, je li tako, SNS u Kovačici. Dobro. U saradnji sa Domom zdravlja u Kovačici i, ne znam, Domu za prevenciju, ne znam kako se zove, u Pančevu. To su državne institucije, državne zdravstvene institucije koje plaćaju svi građani. Pa ne može onda da se pravi partijska promocija time što vi uzmete državne organe, državne institucije i koristite ih u svrhe partijske promocije. To je upravo ono... To srastanje koje ste rekli. To je srastanje koje je nedopustivo. To je isto kao kada neko počne da podrazumeva da su javna preduzeća nad kojima je preuzeo odgovornost, da to nisu javna preduzeća, nego su partijska preduzeća stranke koje ih je preuzeo. Pa to nije tačno. Stranka ima obavezu da to vodi u skladu sa obećanjima koje je dala građanima i zašto je dala poverenje. Nažalost, kod nas dobiti javno preduzeće na odgovornost, ja to ne zovem upravljanje, nego odgovornost, to znači voditi računak kad si primio šta si primio i kad budeš predavao šta ćeš predati. I umeđu vremenu iznegovati što je moguće bolju strukturu ljudi koji će u tome da radi. Umesto toga, to su postali bili zabrani za partijska zapošljavanja i otprilike partijska knjižica je glavna garancija. Sve to je posledica centralizacije u društvu, gde kada vi sve gurnete da se odlučuje u ministarstvima, ono sasvim logično, odakle je ministar, on će da se zrakasto proširi to svugde oko sebe. Ili da se sve odlučuje u Beogradu, kao što ste rekli, a potrebno da bude decentralizovano. Upravo je to to. Jer ako vi imate gradove i opštine po celoj Srbiji, ostavimo Vojvodinu na miru, ja sam autonomaš i vi to znate, ali to nema nikakve veze s ovim o čemu govorim. Govorimo o tome da vi idete u Niš, recimo, koji je, Novi Sad je bio sedište Dunavske banovine u Kraljevini Jugoslavije, a Niš je bio sedište Moravske banovine. Oni su bili ravnopravni u tom smislu administrativnom u Kraljevini. Sada u Nišu vi imate nula odlučivanja. Ni o čemu se ne odlučuje. Direktora bolnice će postaviti ministarstvo iz Beograda. Načelnika policije postavlja ministarstvo iz Beograda. Direktora svake škole će postaviti ministarstvo iz Beograda. A šta je bio vaš predlog? Kako bi to trebalo da izgleda ako govorimo o decentralizaciji? Vrlo jednostavno. Vrlo jednostavno. O tome mora lokalna samouprava da odlučuje. Lokalna samouprava, znači Skupština grada Niša. Šta je uloga ministarstava onda? Šta bi bilo u takvom slučaju da je takav scenariju i da lokalne, odnosno da je sve decentralizovano, koje su onda funkcije ministarstva? Evo ovako, vi, ako me pitate za moj program na tu temu... Program, upravo to da. Stvar je vrlo jednostavna. Decentralizacija Srbije mora biti suštinska. Suštinska decentralizacija Srbije znači organizovanje Srbije u pet jedinica. Tih pet jedinica su autonomna pokrajina Vojvodina, autonomna pokrajina Šumadija sa glavnim gradom Kragujevcem, autonomna pokrajina Moravska sa glavnim gradom Nišom, glavni grad Beograd sa svojom autonomijom i autonomni Sandžak, autonomija Sandžaka. Snimao sam sad neku diskusiju, je li Sandžak ili Raška oblast, kako ko voli da zove, ali... Vidim da je Sandžak, da, ono što ste napominjali. Ali to je to. Sve u svemu, nije ni važno. Važno je... Nije važno da li je mačka crna ili bela, nego da li lovi miševe. Znači, autonomni Sandžak, autonomna oblast Sandžak. Različiti mogu biti nivoi autonomije, mada ja mislim da ove tri pokrajine, Vojvodina, Šumadija i Moravska, moraju imati jednake nivoe autonomije. Znači, zakonodavno izvršno sudsku vlast, pravo na imovinu i izvorne prihode.
Na tim nivoima se onda odlučuje, jer to taj evropski prihvaćen i srednji nivo vlasti, se odlučuje o svim pitanjima važnim za život na tom prostoru. Država Srbije se onda bavi državnim stvarima. To su odbrana, to je spoljni poslovi, fiskalna politika, monetarna politika i... Koja bi bila ujednačena u odnosu na sve te, jel da? Ne, onda je ona ta koja radi te stvari. Jer, znate, potpuno su ludo da pokrenemo diplomatiju ili vojsku ili šta tako. To je neozbiljno. Ali ovo sve ima, je potpuno logično da se radi na nižem nivou. I išli bi na to da se individualno prema svakom, svakom može kao svoj grad, kao svoj deo pokrajine, da napravi sebi šta je potrebno za razvijenje tog dela, ako možemo to tako da nazovemo. Apsolutno da. I onda bi se morala urediti i sama Srbija tako da imate dvodomu skupštinu, veće republika i veće tih pokrajina, gde bi onda se kroz to, kao što je bilo recimo u Saveznoj Republici Jugoslaviji, radile ili, kao što je to uobičajeno u složenim državama kakva je Srbija, da se napravi jedan takvo uređenje. Ja znam da sada ovo što govorim zvuči jako... Pa delo je komplikovano. Delo je komplikovano da je vrlo teško preći sa ovakvog sistema na takav sistem da bi trebalo niz godina da prođe. To je tačno, ali nekad morate početi. Nekad morate početi, jer, znate, deca uvek uče u bajkama bili kralj i kraljica i imali ćerku i sina. I srećan kraj. Moje? I srećan kraj je garantovano. Naravno, srećan kraj je kad ono, obično, princ se oženi sirotom devojkom. Retko se desi da se princeza uda za nekog ko je bez para, ali to je sad druga stvar. To su to teme bajki. To je to, sad nije to. Ali sam hteo ovo da kažem. Zato što je to, u stvari, preslikana ova struktura porodice. Mama, tata, deca. Ali država nije porodica. Država je mnogo komplikovanija. I zato ne možete praviti tu jednostavnu strukturu. Znači, ima ko je glava kuće i onda od njega dole sad se ide transmisija vlasti do dece. Prvo, ovi koji su na najnižem nivou transmisije vlasti nisu deca. Nisu ni podanici. To su građani. Ti građani imaju svoja prava. Ti građani, iako ne žive, recimo, u Beogradu, imaju svoja pitanja. Recimo, pitanje, jel može da se desi da u Vojvodini, koja ima 450 naseljenih mesta, 300 od tih naseljenih mesta nema ili vodovod, ili kanalizaciju, ili ni jedno ni drugo. I sad vi kažete, dobro, to je neki prioritet, ali da vidimo o čemu se tu radi. Kako je moguće? Ja sam bio u Kragujevcu da položim venac u spomen parku Šumarice. Ja sam se užasnuo. Ja sam se užasnuo. Šta je to što vas je užasnuo? Pa sad ću vam reći. Ja sam odrastao na tome, na zlu iz koga je iznikla nova Jugoslavija i novi odnosi među ljudima, nadao sam se, a to je stravični zločin streljanja 7000 Kragujevčana. U spomen parku je 78. godine zapaljen večiti plamen slobode. Odem tamo, ugašen večiti plamen. Zašto je ugašen večiti plamen? Zato što je lokalna vlast mislila da je to ekonomski neisplativo. Onog momenta kada vi imate na vlasti ljude koji znaju cenu svemu, a vrednost ničemu, onda dobijate to da vam se bukvalno simbol svih simbola u ovoj zemlji bagateliše, da se antifašistička borba bagateliše, da se nevine žrtve bagatelišu, da to otprilike ispadne, pa dobro, šta sad, eto, uštedet ćemo malo gasa. Nije to pitanje uštedeti malo gasa, nego je to pitanje pijeteta prema ljudima čija je krv natopila ovu zemlju. I upravo zbog toga je nedopustivo takav odnos prema antifašističkoj borbi i takav odnos prema ljudima koji su ovu zemlju gradili. Nedopustivo je da ljudi preko 50 godina ne mogu da se zaposle više nigde, jer više nikom ne trebaju. Posle 50 godina je svaki čovek u ovoj zemlji radno sposoban otpad. Otpad. Jer ga niko neće zaposliti. Ženu neće zaposliti ako je mlada, ako se odluči da rađa decu, a ako izađe iz perioda fertiliteta, ne zaposliti sigurno. Ajde vi meni sad recite,
U koju smo mi onda to koordinatu dovedeni? I šta treba da uradi predsednik Srbije u tom trenutku? On mora da bude inspirator izmene Ustava, mora da bude inspirator izmene određenih odnosa, jer on nema vlast, ali ima ogroman uticaj zato što je jedini direktno izabran funkcioner u ovoj zemlji. Jedini direktno izabran funkcioner stoji kao predstavnik milion i kusur građana koliko mora da glasa za njega. A šta bi bilo vaš prvi korak da budete izabrani za predsednika Srbije? Šta je to što bi prvo uradili kada bi ušli u kabinet? Ima jedna operativna i jedna strateška stvar. Operativna stvar je odmah napraviti samit predsednika država i vlada zemalja regiona i videti šta treba da se učini da se granice omekšaju do krajnjih granica. Znači, mekšanje granica je apsolutno put kojim se mora ići, jer bilo kakva priča o granicama vodi u rat. To je na ovim prostorima sigurno. Da se uklone. Vi znate da mi nemamo razrešeno pitanje granica sa Hrvatskom. Da li to znate? Znam, ali mislim da to nije tako jednostavno rešiti. Ne, ne, to je užasno komplikovano rešiti, ali je najjednostavnije tako što bi prestale da budu važne. A je znate da na graničnom prelazu SOT, baš tamo, gde su te sporne granice, policajci nisu dobili nove uniforme 7 godina. Jer znate da sede u zarđalom kontejneru još iz vremena rata i greju se na peć bubnjaru i kada im ne donesu ogrev, onda skoče sa sekirom u šumu na seku pa se tako greju. To su oni koje prvi vide stranci kad ulaze u našu zemlju. A kad kažete omekšavanje granica, šta bi to zapravo trebalo da znači? To znači hitno uključivanje Srbije u Evropsku uniju, pošto smo okruženi zemljama Evropske unije, i to na način na koji bi to prestalo da bude značajno. Jer jednostavno onda bismo imali jedan tip bezviznog režima, ne bezviznog, već ga imamo, nego režima u kojem bi granice postale nebitne, ali bi bile administrativne. Da li bi to Evropska unija tek tako prihvatila? Šta mislite? Kako bi bilo uopšte njihov odgovor na takav vaš predlog? Pa nikada niko nije dao konkretan predlog s ove strane. Niko nije ovde govorio o tome. Mene su jako napali kada sam rekao da bih potpisao da je Kosovo nezavisno. A onda sam ja išao od čovjeka, i pitao, izvinjam se, da li vi mislite da je Kosovo u sastavu Srbije? Ili mislite da je nezavisno? Onda me gledaju i ne smiju da odgovore. Zašto? Zašto je ta tema potpuno tabuizirana. Pa jeste, ali tu dirate u srce nekako. Pa znate kako ja više volim da ta priča o srcu se svede na ono gde je meni stvarno srce. A znate gde mi je stvarno srce? Kod onih 300 i kusur hiljada mladih ljudi koji su otišli iz ove zemlje u zadnjih 10 godina. To je srce Srbije. Koje sad kuca na Novom Zelandu i u Kanadi. I u zapadnoj Evropi. To je srce Srbije koje je iščupano iz ove zemlje i bez koga će ova zemlja da izdahne ako ovako nastavi. Znate? Tu je problem. Jer mi zbog te priče oko Kosova, jel može nešto da uradi zakonodavstvo Srbije na Kosovu? Ne može. Jel može policija da uradi nešto na Kosovu? Ne može. Jel imamo i sudove na Kosovu? Nemamo. Jel ima granica prema Kosovu? Ima. Jel ima graničari? Ima. Jel čuva policija granicu? Čuva. Jel ima carina tamo? Ima. Jel 97 država na svetu priznalo Kosovo? Jeste. Pa onda? Onda mi kažu, piše u Ustavu da je Kosovo Srbije. Dobro, ali Rusija, Kina, Španija, nekoliko zemalja Evropske unije nisu priznale. Sve ostale zemlje Evropske unije i Sjedinjene države su priznale. Pa šta ćemo sad? Ali opet, nekako kažem, tu direte osjećanja mnogih. Znam, ali ja ne govorim ovde o osjećanjima. Ja govorim o tome da je to problem koji nam visi oko vrata. To je isto kao kad nekom ne biste hteli da kažete da mu je neko blizak umro. Tim pre što nisam ja izgubio Kosovo, nego ga izgubio nacionalsocijalistički režim Slobodana Miloševića, njegovi fašistički pomagači. Slobodan Milošević je svojom pogrešnom politikom oterao Kosovo i Srbije, a onda ga još izgubio ratu. Osim što, ako mogu tako figurativno kažem, pucate u srce Srbije na taj način, šta bi uopšte Srbija dobila? Ja pucam u srce Srbije. Pa na neki način. Ne, na koji tačno način? Pa kada razumete nekako stanovništvo uopšte Srbije, ne, stanovništvo Srbije nekako jednostavno, jednoglasno je za to da ne prizna se Kosovo i da ne da Kosovo. A s druge strane, da li kada razmišljate o tome da taj scenario postoji, šta je to što bi Srbija dobila priznavanjem Kosova? Ma nije stvar u tome da dobiješ nešto, nego počneš da živiš u stvarnosti.
Jer ako odete kod lekara i kažete nešto me žiga, ne znam šta je, jel idete kod nekoga ko će reći, ma nije to ništa, nema veze, pa onda umrete od slepog creva, ili idete kod nekoga ko kaže morate odmah na 100 da se to odstrani da biste bili sutra zdravi. Nije poenta u tome da vas neko laže, nego da pomogne. To je bitna razlika. A ovde niko neće da kaže neprijatne vesti. Niko neće da kaže neprijatnu vest da ovoga trenutka, osim nekoliko opština grada Beograda, sve ostale opštine na teritoriji Republike Srbije spadaju u nedovoljno razvijena područja. Cela Vojvodina je nedovoljno razvijeno područje. Razlika pre 30 godina između Vojvodine i Slovenije je bila od 100% Vojvodina, 140% je bila Slovenija. Sada je ta razlika, oni su 1 prema 1,4, 1 prema 8. 8 puta veći su prihodi u Sloveniji nego ovde. I sad vi meni recite, smo mi krivi za to? Ili je kriza politička, zasnovana na lažima, zasnovana na populizmu, koji je sve doveo do toga da svi imaju tačno šta imaju da kažu. Jeste vi političar? Ja sam političar. Šta mislite o Kosovu? Kosovo je po rezoluciji 1244 u sastavu Srbije, vidjet ćemo kako ćemo ga integrisati, stvar je u toku, radimo na tom. Šta je Republika Srpska? To je vrlo važno, mi moramo sa Republikom Srpskom imati specijalne odnose. Je li Republika Srpska u Bosni i Hercegovini? Jeste. Je li ona deo Bosni i Hercegovini? Jeste. Je li Republika Srpska država? Nije. Bosna i Hercegovina je država, a mora se sa svim problemima Bosne i Hercegovine suočiti preko Sarajeva, a ne preko Banja Luki. Problem je u tome što vi kad ja to kažem, a ja to ne govorim zato što ja mrzim Republiku Srpsku ili mrzim ovog ili ovog, ne, nego zato što volim ovu zemlju. Zato što volim ovu zemlju, gledam da sprečim da se podržavanjem, recimo, separatizma u Republici Srpskoj, aktivira balkansko bure baruta. Cepanja Makedonije, cepanja redom, čitavog tog niza domina, u kome ćemo opet mi biti ti koji ćemo platiti najkrvavije cene. Scenariju neki koji je već počeo u regionu. Napravićemo ovde kratku pauzu, brzo se vraćamo na studio, a uskoro ćemo vidjeti i vaš predizborni spot. Nenad Čanak, naš gost, kandidat Lige socijaldemokrata Vojvodine za predsjednika Srbije. Evo sada smo negde započeli tu temu Kosova i uopšte kako i zašto se zalažete, ali koje su još osnovne ideje šta bi promenili kao predsjednik Srbije? Rekao sam vam, strateški, taktički bi trebalo odmah razgovarati da se vidi šta se može uraditi na mekšanju granica i otopljavanju svih odnosa sa svim susedima. Sa druge strane, strateški mora se ići na promenu ustava, i to u pravcu decentralizacije, kao što sam rekao. S tim što bih, naravno, sigurno išao ka tome da se izvede jedan oštriji pristup lustraciji. Lustracija za stvari počinja 90-ih je vrlo značajna. To se izbegava, to pitanje se gura po tepih, kao prošlo je vreme, sad je kasno, koga bi ko lustrirao i tako dalje. To je, mislim, neozbiljan argument, zato što Fond Simon Wiesenthal dan danas proganja ratne zločince iz Drugog svjetskog rata, mada sad ti ljudi imaju preko 100 godina, ali ima zločina koji nikad ne zastarevaju. Zločini počinjeni u tom smislu i oni koji su odgovorni za te zločine i u političkom i drugom smislu moraju da odgovaraju. I da odgovaraju zato što ako se to ne uradi, onda su se izvukli bez krivice. Ako se izvuku bez krivice, ispašće da je moguće napraviti takva zla i da to otprilike bude nekažnjeno. Vidite, danas je dosta popularna teza i režimski kandidat to vrlo često spominje, mislim Dunja Aleksandra Vučića, da dosovski kandidati, Bože moj, hoće da unište ono što je urađeno proteklih nekoliko godina. Od svih kandidata na ovim izborima, ja sam jedini bio u DOS-u. U smislu, u rukovodstvu DOS-a. Ja sam bio član predsjednika DOS-a, jedan od osnivača DOS-a. Moram da podsjetim da je DOS zatekao razorenu zemlju, gde su apoteke bile potpuno prazne, bolnice su bile klanice, a benzin se kupovao u plastičnim flašama pored puta. To je ono što smo zatekli.
Da ne spominjemo uz put šta smo sve imali, pet ratova, 84 milijarde posto inflaciju 93. i tako dalje, tako dalje. Bombardovanje, gde kad se kaže bombardovao nas je NATO, pre neki dan to čujem, jeste, tako je, NATO avijacija je bombardovala našu zemlju i to je bombardovala, prva vest na CNN-u, da je bombardovan grad na Kosovu, Novi Sad. Pošto je Novi Sad prvi bombardovan, ali sad dobro, takva nam sudbina. Ali hoću kažem nešto drugo. Svaka bomba koja je poletela, koja je bačena iz NATO bombardera na Srbiju, je poletela 10 godina ranije sa Gazimestana, kad je 89. godine Slobodan Milošević govorio o tome kako ako treba da se ratuje, mi ćemo ratovati. I njegova politika je i dovela do toga da na kraju okrenemo ceo svet protiv sebe, uključujući i one s kojima smo bili saveznici u dva svetska rata. Pa neće biti da je ceo svet poludeo i da nas ceo svet mrzi. Ne, nego je to bila jedna pogrešna nacionalistička, čak nacionalsocijalistička politika koju je vodio Slobodan Milošević. Zato smo ga i sklonili. Zato smo ga uhapsili, zato smo ga isporučili u Hagu. Sad imamo priču oko toga, je li trebalo, nije trebalo. Postojalo puno razloga za to upravo. Znam, ali ja sam jedini, ko to možda kaže, sam jedini bio tamo. Bio učestvovao, glasao za to. Ali postoje druga stvar. Danas se ide na tu reviziju istorije. Kao, eto, sad DOS je bio najgore, a sad ne znam šta je najbolje. A ja postavljam pitanje. Krenulo se bilo od Draže Mihajlovića Ravnogorskog pokreta. Pa su zbog dnevno-političkih razloga izjednačena prava četnika i partizana u Drugom svetskom ratu. Pa se sada je glavna tema rehabilitacija Milana Nedića. Bože moj, Milan Nedić je se trudio da sačuva Srbe od pogibije, a u stvari su ga nepravedno optužili za najobičniji kolaboracionista sa neprijateljem, srpski kvisling Milan Nedić, nema šta razgovara. Sad na jedan put se o tome priča. Misli da se menja istorija, da nekako vreme... Ne da se menja, nego se ide na reviziju. I onda dođete u poziciju da vam sa spomenika Sloboda na Iriškom vencu na Fruškoj gori se ukrade 400 kg težak bakarni reljef i proda kao sekundarna sirovina. I vandalizuje se spomenik i žrtvama i ljudima koji su oslobodili ovu zemlju od fašizma zato što je nekom zatrebalo tih par stotina evra koliko to košta. Verovatno i manje. Znam, ali postavljam pitanje, otkud pravo? Otkud pravo bagatelisanja žrtava koje su napravile ovu zemlju? Otkud pravo izmene svega toga? Jer pazite, kad to imate u susedstvu, pa pogledate malo samo izdalje, onda vidite koliko je to strašno. Kad pogledate rehabilitaciju ustaštva u Hrvatskoj, kad pogledate relativizaciju Jasenovca, pa to se bilo kom poštenom čoveku mora okrenuti stomak. Zato što je Jasenovački logor apsolutno jedan od retkih nacističkih logora koji se ne nalazi na mapi logora koji karakterišu holokaust, a on je to bio. Samo na jednom jezičku Save je Međunarodna komisija Ujedinjenih nacija 60. godina koja je radila iskopavanja prošla 780.000 leševa. 780.000. Kud sve ono što je drugde zakopavano? Kud ono što je Sava donela? Odnela? Kud ono, jel vi znate šta su mrtvi splavari? To su leševi koje su ustaše vežzivali jedan za drugog i onda puštali niz Savu sa tablom meso za Kalenić pijacu. I sada neko to proba da rehabilituje. To je strašno. Ja znam da je strašno, ali ja upravo o tome govorim. Ako ja ne mogu da gledam takve stvari preko ograde, pa a ne mogu ništa da uradim kad nisam državljanin Hrvatske. Ovde u Srbiji sasvim sigurno neću dozvoliti ništa slično, da koliko god ja mogu da se tako nešto desi. Zato ćemo sada da pustimo vaš spot da malo prokomentarišemo i negde čini mi se da se i ovaj spot nadovezuje na priču o samoj decentralizaciji. Evo spot pa se vraćamo u studiju. Predsednik Srbije bi trebalo da vrednosno i politički usmerava ovu zemlju. Zato jeste važno da on ima jasne i određene stavove o ključnim pitanjima sa kojima se suočava. Nažalost, retko kada se u Srbiji tako glasno ćutalo
o najvažnijim političkim pitanjima u nijednoj predizbornoj kampanji. Počevši od Kosova, odnosa prema kriminalcima koji se zaklanjaju iza navijačkih šalova ili odnosa prema sve čvršćem zagrljaju Rusije. Srbiji je potreban predsednik privržen republici, odan antifašizmu, slobodi, demokratiji, vladavini prava, socijalnoj pravdi i jednakosti svih ljudi. Takav čovek mora da govori istinu. Čanak za predsednika. Upravo smo čuli, istina na prvom mestu. To je negdje i slogan. Uveren sam da je svaki drugi put pogrešan. Zbog toga što, ponovit ću, baš zato što se stalno živi u nekim mitovima i legendama, što se stalno živi u nekim teorijama zavera, mi nikako da se odlepimo od dna. Jel mislite da možemo da promenimo mentalitet naših ljudi, jer smo nekako svi posegli za time da nekako računamo na to da su mitovi i nešto što nas vodi i da stalno tražimo. Pa evo, između ostalo, kada se Beli Preletačević pojavio na našoj, mogu da kažem, političkoj sceni, mada zaista ne mogu još uvijek da ga svrstam i ne znam i da li bi trebalo da se svrsta u političku scenu, ali opet kao opozicioni deo javnosti, on je kandidat za predsjednika Srbije. Da li je isto to negde na nekim mitovima, eto, pojavio se, pa ne znam, čitali ste sigurno natpise u novinama, da je onda on kao čudo koje se pojavilo i da je to negde u nekom mitu već neko nekad predvideo. Ovako. Kako vi gledate uopšte na taj deo, uopšte pojavljivanja Belog Preletačevića? Počnimo od mentaliteta, ako bi dozvolite. Prvo i pre svega, to da ne možemo promeniti mentalitet. To je još jedna urbana legenda, što bi rekli. Zato što kako to, da isti ti ljudi, iz Srbije koji odu u Švedsku na jedan put imaju potpuno drugi mentalitet. Ako odu u Nemačku ili na Novi Zeland, potpuno drugi mentalitet. U Kanadi imaju potpuno drugi mentalitet. I uopšte im nemaju problem s tim. Ali nemaju problem za tim ni tamo da rade, ni koliko se radi, ni kako se radi. O tome govorim. Upravo o tome govorim. Znači, to nije pitanje mentaliteta. Nije to, pa nije mentalitet fizički hendikep. Nego je mentalitet jednostavno odnos prema stvari. Naravno da može da se radi. I naravno može i da se napravi kada bi čovjek video perspektivu u tome što radi. A ta perspektiva se ne vidi, jer se ovde menjaju uslovi iz dana u dan, jer ovde je čitav sistem izazvao duboko nepoverenje građana da išta vredi raditi. Taj osjećaj ne vredi ništa. Šta vredi da počne nešto, samo ću propasti. Šta vredi da krenem, samo će se ništa neće desiti. Pa kad ste jedan narod 30 godina učili da je najbrži put, kada gledam 30 godina, nisam to figurativno rekao, 30 godina, od 8. sednice na koje je Slobodan Milošević uzeo vlast. Od tada do danas, jedini put da nešto uradite su demonstracije. Niko ništa da proba da uradi bez demonstracije. Dok niste napravili demonstracije, niste ništa napravili. S jedne strane, zato što je vlast ogluvela i otupela na bilo koji drugi poticaj, s druge strane, ljudi, šta, sediš na ulici i kao mi demonstriramo. A što mi provodi nešto da, kako bih rekao, da uradimo. To je jedna stvar. Što se tiče ovog mladog komičara, on je meni veoma simpatičan. Veoma mi je simpatičan i sve je to jako lepo. Međutim, nemojte zaboraviti, nije to nikakva mađija. I vi kad pogledate istraživanje javnog mnenja, vidjet ćete da je on za nedlju dana prepolovljena mu je podrška. Da. Pa naravno, zbog toga što je to bio dobar vic tog dana, ili dva dana kasnije. Ali je problem u tome što izbori su jednodnevna rasprodaja. Vi tog dana, ako imate pik, vi ćete napraviti rezultat na kome onda jašete 5 godina u slučaju predsjedničkih izbora. Taj mladić je stavio Srbiju ogledalo pod nos i pokazao da u stvari ljudi hoće nova lica i hoće nešto što je opušteno, nešto čega se ne boje, nešto što ih ne plaši, nešto što može da ih od nas smeje, da tako se podsmehnu celom sistemu. I to je u redu, i to je apsolutno super. I to što se on kandidovao je izvanredno. I ja mislim da on to nedovoljno koristi. Treba više. Jeste videli bilborde njegove? Ne, nisam. Ja sam se impresionirao. Ali smo sve spotove pogledali. Bilbordi su mu super. U stvari da, znam. Odlični su bilbordi. Jeste, šeruju ih, evo, pa nekoliko već dana. Jeste, da. Interesantno, dobro, ima taj karakter zabave. Govorim o duhovitosti, ali nemojte zaboraviti. Ispod toga ne postoji ni trag političkog programa. Je li to najveći problem zapravo? I to je problem. Jer vi imate odsustvo političkog programa, jer da on kaže
čak da ide i sa svojim bizarnim pričama, ja ću sve pokrasti, ja ću vama nešto dati, i samo da se toga drži, i to je politički program. Napravit ću da Srbija bude toliko dobra zemlja da će Kosovo samo da se vrati. I to je politički program. Da, fali mu taj deo, jel, koji bi mogao... Fali mu taj deo i mislim da je to šteta, jer bi je mogao da na talasu koji je dobio, mogao je mnogo, mnogo bolje da ga kapitalizuje. Imali smo analitičar u sinoćnoj emisiji Panorame i pričali smo o tome kakvi su kandidati opozicije u ovom trenutku, pa osvrnuli smo se tu i na Jeremić, na Jankovića, na uopšte i Preletačević, ali jedan njihov zaključak jeste možda interesantan, da je ovo sve što sada uradi Janković i Jeremić za 5 godina će možda dati rezultat i da oni sada gledaju negde da naprave svoju, slažete li se vi sa takvim mišljenjem analitičara uopšte, da jednostavno oni sada pokušavaju da nađu negde svoj teren, da ispitaju tržište, a onda za 5 godina da deluju. Ja lično mislim da to uopšte nije poenta ove predsjedničke kampanje, ja kao što sam već rekao. Lično mislim da je ovde glavna bitka za repozicioniranje u opoziciji. Vođu opozicije zapravo. Pa, za vođu opozicije. Ali ajde da to ostavimo na samom vođu, ne vođu, ali za repozicioniranje unutar opozicije, zato što na prošlim izborima 2016. je opozicija doživjela ozbiljan, ukupna opozicija doživjela ozbiljan slom i jasno je da mora nešto da se menja. Jasno je da više ne može da se ide samo za politikom, ajde da dođemo na vlast pa ćemo onda nešto da vidimo. Tu je velika odgovornost na demokratima koji su dugo godina imali veliku vlast u zemlji i nisu je iskoristili na pravi način. Apsolutno nisu. Jer nemojte zaboraviti. Našu predlog za lustraciju ovog zakona su oni odbili. On je trajao 10 godina, nije sproveden, mi smo tražili produžetak na još 10 godina, oni su odbili. A šta najviše zamerate uopšte demokratama da nisu sproveli za tih 12 godina, možemo da kažemo, koliko su bili na vlasti? Šta je to što je zapravo se raspalo u tom trenutku? Najvažnija stvar koju nisu sproveli je lustracija i nisu sproveli promenu ustava. Jer koliko god je ovaj Koštuničin ustav takav kakav je, on je velika brana ovoj zemlji. Bez decentralizacije ova zemlja će tavoriti i sušiti se. Zato što ljudi ne mogu da žive ovako. Ili ćete imati nagomilavanje negativne energije koja će da eksplodira, a kada eksplodira, uvek eksplodira u pogrešnom pravcu. Zamislite da je umesto belog Preletačevića neko ko je crni fašista dobio takvu podršku. I zamislite da je on krenuo sa najpopulističkijim mogućim tezama, što uopšte nije strano. I da krene sa tim, Bog na nebu, ne znam, kralj na zemlji, domaćin u kući, da krene sa politikom jednakih stomaka, da obeća svima da će uzeti bogatima, od bogatih dati siromašnima, on može sutra da pobedi na toj demagogiji. To se već desilo i u Italiji s Mussolinijem, i u Nemačkoj sa Hitlerom, i na 1000 mesta. To vam je sutra proizvod nesrećnih okolnosti, ali posle toga ide krvavi rasplet. I to je ono čega se ja bojim. Preletačević je upozorenje. On je upozorenje da ne treba politički program. I upravo zato svi koji misle da se bave politikom moraju da izađu sa jasnom pričom. Ja vam govorim ovo sve što govorim zato što sam ja svestan da ja nisam nikakav kandidat za, ne znam, da sad budem u trci za drugi krug ili šta, nisam. Ali sam uspeo da u ovoj kampanji, i to ću nastaviti, govorim istinu i da kažem stvari koje niko nije smeo da kaže. Ali vi ste se nekako i bazirali na to da ono što je u domenu predsednika Srbije, kao budućeg predsednika Srbije, o tome i pričate i o tome vodite računa. Ali drugi kandidati čini se da nisu vodili računa o tome, nego su raspravljali o mnogim drugim stvarima, više vezanim da, recimo, su kao premijer vlade Srbije. Naravno, zbog toga što je njihova fiksacija na pravljanje političke stranke. Ja sam već u političkoj stranci. Iako beže od toga. Ma oni lažu da beže. Evo, vidjet ćete, evo. Šta će se desiti odmah nakon? Vidjet ćete zato što, da nije tako, kako je moguće da pretrčavaju kod njih toliki poslanici iz drugih stranaka. Šta će im poslanici? Šta će im poslanici ako se gade stranaka? I prvi su se i pojavili kao, bilo je baš interesantno kada su se pojavili u Skupštini Srbije, a nisu uopšte vezani ni za jednu stranku, zapravo im nije bilo mesto u tom trenutku tamo. Pa ja o tome i govorim. Dakle, upravo je to poenta.
Vi vidite koliko je to jedna šizofrena situacija. Ako hoćete da se bavite samo predsjedničkim izborima, onda su to samo predsjednički izbori. A ako hoćete da se bavite političkim radom, stranačkim političkim radom, onda je to jedan potpuno drugi par rukava. Znači, morate se odlučiti šta hoćete raditi. Cela je stvar ta da se opet podilazi ukusu javnog mnenja i podilazi se na taj način da mu se pokazuje, ne znam, svi su korumpirani, eto ja nisam, svi su ovaki onaki, ja nisam, ja imam veze po celom svetu i ja, ne znam, nikad neću dati Kosovo i ja ću raditi ovo ili ono. Pa dobro, to su lepe želje i sve to lepo zvuči, ali čovek koji hoće da se bavi politikom mora da da odgovor. Šta ću raditi sa državom? Vratit ću osmeh Srbije, pitanje je kako. Tako je. Kako? Tačno mi recite kako. Ja znam kako bi Beli Preletačević vratio osmeh Srbije. Evo, vama je već vratio. Evo, ti spominete njegovim. Ali kako će ovi ostati? Tako je. Bližimo se kraju emisije. Da li verujete istraživanjima i šta kažu ta istraživanja zapravo u ovom trenutku? Ne verujem istraživanja, ne vredi da pričam o tome. Kažu da su blic, kažu da su litičari negde spominjaju da je to blic trenutka kada se ta istraživanja sprovode. Da li su ona zaista istinita? To uspavljuje masu koja treba da izađe na, odnosno građane Srbije koji treba da izađu na izbore. To se zove, inače, kao marketinška, to je jedna marketinška tehnika koja je plasiranjem takozvanih tih istraživanja, u stvari proizvodi javno mnenje. I sada ta proizvodnja javnog mnenja je ono što treba da da finalni rezultat. Jedino što se broji, to su prebrojani glasovi 2. aprila. To je ono što se broji. Sve ovo ostalo je mačku o rep. Zato što dok se Preletačević nije kandidovao, je bila jedna slika. Koliko ujutru je bila druga slika? Danas je već treća slika. To se sve menja i to ne za procenat dva, nego to ide po 4-5% gore-dole. Znači, vi ne možete imati apsolutno nikakvu sliku o tome i lično bih preporučio svakom od vaših gledalaca da uopšte se ne bavite. Ja ne tražim ni od koga da glasa za mene. U smislu tom da mi nešto, da to znači nešto za ove predsjedničke izbore. Ali, ovo što sam govorio u ovoj kampanji i što govorim u ovoj kampanji, mi je važno da prepozna određen broj ljudi. I ljudi koji glasaju za mene, glasaju za to kao poruku da su prepoznali da tu ima nečega. Da ima nečega u tome biti iskren, voditi politiku kao takvu i dati konkretna rešenja. Znate. Pre nego što završimo emisiju i čujemo vašu poruku, na samom kraju još jednu pauzu za reklame i brzo se vraćamo u studiju. Evo nas u studiju i evo za sam kraj emisije Panorame. Prosto sledeće nedelje očekujemo izbore. Konačno ćemo znati tek negde posle 20 časova kako razmišljaju građani Srbije. Šta bi bila vaša poruka za njih? Moja poruka je samo jedna. Nemojte verovati nikom, verujte samo sebi. Mislite svojom glavom i glasajte po svojoj savesti. Samo onda ćete moći mirno spavati. Hvala mnogo što ste večeras bili gost. Nadam se da smo uspeli malo da prođemo i kroz vaš program i da prokomentarišemo uopšte celokupan izgled uopšte predsjedničkih izbora, s obzirom da su mesec dana trajali. Da li je to dovoljno ili je malo za samu kampanju, ne znam. Vi imate veliko političko iskustvo i sigurno sam da to najbolje znate, ali sasvim dovoljno ćemo sve znati 2. aprila. Hvala još jednom. Hvala vam. Prijetno večer vama, dragi gledalci. Vidimo se još tokom nedelje do početka izborne tišine, a 2. aprila i u specijalnoj emisiji koja je posvećena izborima.